6. januar 2020. godine. Sada je negde blizu 17 časova. Ja se nalazim na prostoru crkve jedne gde pretpostavljam da uskoro počinje padanje badnjaka. Mesec je odavno već se pojavio na nebu. Rekoh malo pre da se nalazim pred jedne vredne crkve gde počinje badnje veče, počinje svečanost. Thank you.
Zato je na sobi nekako da je, da je pas svakog dena i sve dobro.